Dobar vam dan, poštovani gledaoci. Pratite emisiju Jedan dobar dan i pred nama je prava sportska emisija. U okviru trećeg kola grupne faze Lige šampiona Crvena zvezda se sastaje sa Leipzigom i taj meč ćete pratiti večeras od 21 čas uživo na RTS-u. Danas ćemo govoriti o evroligaškom derbiju između Partizana i Crvene zvezde, zatim govorit ćemo i o ženskom futbalu, odnosno o našoj futbolskoj reprezentaciji. Biće naravno i drugih tema, sajam knjiga i neke posebne životne priče koje ćete na njemu moći da nađete. Otkrivamo i zašto treba da slavimo rođendane, zašto da se vratimo nekim starim hobijima koje smo zaboravili, naravno ništa bez dobre žive muzike. Tako će biti danas, a evo kratkog pregleda tema. Kada se približe važne fudbalske utakmice, čini se da tih dana nema mnogo važnijih tema. Bilo da se radujemo zbog uspeha ili tugujemo zbog loših rezultata, emocije se nikada ne štede. Prvo Zvezda, a onda u novembru i reprezentacija. Danas pravimo računicu koja odgovara, naravno, našim očekivanjima. Velika su nam očekivanja i od ženskog fudbala. Naše devojke danas putuju u Poljsku. Prvi put od kada se igra ženski fudbal u Srbiji, u reprezentaciji su sestre bliznakinje Nina i Mima Čavić. Priču o najboljih 11 fudbalerki Srbije donosi nam Nemanja Matić. Bićemo i na novom stadionu u Leskovcu, gde dočekujemo reprezentaciju Bugarske u utakmici koja odlučuje ko će na evropsko prvenstvo. Hoće li nam Leskovac biti mali ili baš po meri tog najvažnijeg novembarskog dana? Lexington Band uskoro slavi 20. rođendan. Danas u studiju najavljuju novi album, veliki beogradski koncert i pevaju nam uživo. Bojan Vasković i Miloš Vuksanović gosti su emisije Jedan dobar dan. A kada neko traje čak 70 godina, onda ima razloga da taj jubilej slavi tokom čitave godine. Glumica Danica Maksimović i direktor kulturnog centra Vlada Divljan su danas sa nama. A koliko je novih talenata otkriveno i koliko hitova predstavljeno upravo na našem nacionalnom izboru za predstavnika Srbije na pesmi Eurovizije? Zašto je danas ovaj festival najprepoznatljivija platforma i za afirmisane izvođače i za nove muzičke generacije? Ko može da se prijavi na konkurs i do kada? Danas nam o tome govori Uroš Marković, urednik festivala i šef delegacije Srbije na pesmi za Euroviziju. A kako kažu, po jutru se dan poznaje, pa da mi onda ovu sportsku emisiju počnemo i sportskim zanimljivostima. U dobrom ritmu i sa osmehom, i za to nam uvek treba Stefan Popović. Stefane, molim te, pridruži mi se. Sportski pozdrav. Tako je, sportski pozdrav, kako bi rekao naš kolega Nemanja Matić. Ja bih samo želeo da se izvinim što nisam Bojan Lexington. Znam da ste želeli da on prvi izađe, ali ipak mogu da vas nasmejem malo, jedan dobar ben. Biće strpljive dame, tu je Bojan sa nama. Za koji trenutak? Izvoli, Stefan, slušamo te. Dobro, za početak, drago me, te pitam, da li voliš Taylor Swift? Naravno, da. Volim i cenim. Zapravo, cenim. Njen uspeh je planetarni, neverovatan i zaista je muzički fenomen. Mislim da i ljudi koji inače ne simpatišu takvu vrstu muzike treba da imaju određenu dozu poštovanja prema uspehu koju je ona postigla i napravila zaista neizbrisiv trag već sad ovako mlada u muzičkoj produkciji. Dobro, mnogo opširniji odgovor nego što sam očekivao, ali... A joj voliš i fudbal? Volim i futbal, ali ajde, neću ovakav odgovor za to. Ajde ovako. Taylor Swift je dokazala da zna da navija dok je bodrila novog momka Travisa Kelsa na utakmici Kansas City-a i oni su igrali protiv Los Angelesa. Ali to nije glavna vest. Ovo je nešto vrlo interesantno. Ovo je prvi slučaj u istoriji da je momak doveo svoju devojku ili suprugu na posao i da je to poboljšalo kvalitet njegovog rada. Razmišljamo da to sprovedemo ovde sa momcima iz benda, ako su oni zadovoljni da slušaju. Ovo je treća utakmica Kansas City-a na kojoj je Taylor prisustvovala i nisu izgubili ni jednu utakmicu od kako je u vezi sa igračem Kelsijem. Poslednja osoba koja je ovoliko pomogla jednoj fudbalskoj ekipi je ovaj momak ovde. Ako se ovako nastavi, počet ću da je zovem Talija Swift.
Taylor Swift kaže da njih dvoje razgovaraju pre utakmice, posle utakmice i kao što vidimo, ona prisustvuje njegovim utakmicama i voli da ga gleda i jasno je da ona potpuno ignoriše savete našeg Radeta Bogdanovića. Ako ste obožavatelj Taylor Swifta i Kansas City-a, ne možete izgubiti. Ako ostanu zajedno, onda tim nastavlja da pobeđuje. Ako raskinu, dobit ćete novi album novih pesma koje će Taylor napisati o tome. 6 uzastopnih pobjeda i pored toga nastavlja se veliki broj pobjeda i nastavlja se dobra igra. I onda sam ja dobio ideju da mi imamo nju, da bude ona maskota za reprezentaciju Srbije, ne samo za mušku, ali i za žensku. I ovako bi to izgledalo. Evo vidimo tu kako Taylor navija za mušku reprezentaciju. Evo ovde sa ženama. Tu. I onda ćemo vidjeti evo isto kada dolazi sa njima na trening, pa može nešto da popije neku kafu. I eto, da vidimo šta možemo da radimo sa Taylorom. Ali od američkog futbala do pravog futbala. Iako u filmu Montevideo, Bog te video, jedan igrač izgovara da golmani nisu ljudi, jedan golman je postao viralan baš zato što je ljudina. Golman Galatasaraja Fernando Muslera pohvaljen je zbog svog nevrovatnog gesta koji je spasio igrača Bešiktaša Valentina Rosijera od ozbiljne povrede. Lopta je odletela sa terena i tokom njegovog klizanja da otme loptu, Rosijer nije mogao da se zaustavi i krenuo pravo ka stativi. Da, ali Muslera je priskočio u pomoć jer je on jurio loptu i nakon što je ona prošla pored njega, odgurnuo je francusku zvezdu kako bi ga sprečio da udari stativu i jedan jako osetljiv deo tela. Humanost na delu, a ja kažem, to je humanost na telu. Mislim da govorim u ime svih muškaraca da ovaj momak treba da dobije aplauz. Nobelovu nagradu za mir, nacionalnu penziju, dvonedeljni odmor, šta god želi. I samo da vas podsjetim koliko ovaj sudar sa stativom može da boli. Mene još uvek boli nakon 25 godina ovaj pogodak u prečku. Da. Budimo ljudi, humanost na delu. Izvinite što sam pustio, sad kad sam to šikmala, da kaže, jao. Dobro, izvinite, neću ponovno. Ti biraj uspomene koje ćeš da emotiraš, Stefan. Pa ne mogu uvek da budu lepe uspomene. Mi pravimo lepe uspomene. A danas pričamo o fudbalu i zato Crvena zvezda igra večeras. Golmani i dobra odbrana su važan deo svake utakmice, ali davanje golova je verovatno važnije. Pritom, za svaki gol je potrebna zanimljiva proslava. Karl Porter, komičar iz Engleske, je podsjetio nas da je jako interesantno i kako to sve može da izgleda bolje kada je usporen snimak. I on je postao viralan baš zbog toga. On je imitirao kako izgleda kao usporen snimak dok je proslava gola u pitanju. Pa sada da vidimo kako to izgleda. A ne, nije trebao izvinjeti da ide ovaj snimak. Ovo je kako mi muški voditelji biramo ko će voditi sa Draganom Kosjerinom emisiju kada saznamo da ono u studiju. Ako ne, dobro. Ali vidjet ćemo Karla Portera sad. Evo da vidite kako ovo izgleda. Samo da napomenem, ovo nije usporano. On ovo radi. Čujete publiku kako aplaudira, kako se smeju. A da bi bilo ovo još bolje i da bi imao bolji efekt, ubacio sam zvuk našeg Nemanje Matića kada je Zvezda postigla drugi gol na prethodnoj utakmici. Slušajte. Kraso, lepo, evo prilike. Osman Bukari! Osman Bukari! Osman Bukari! 2-2! Kakav gol! Ali ovo je najjače. 2-2! Kad se vraća sada... Ovo je najjače, zato što zaista jeste, on sve ovo imitira. Svi su mislili da sam ja nešto namestio ovdje u montaži, nego stvarno... Svaki gest. Znači, svaki gest, vrlo lepo, tako da. Eto to. Sada malo da skočim od fudbala, malo nešto zimsko. Evo već je jesen, a snega još nema. I možda je tako najbolje ako ste kao ovaj sledeći snowboarder. Dok se pripremamo za hladnije vreme i mnogi se nadaju dobroj skijaškoj sezoni, ovaj video neuspelog pokušaja jednog skijaša koji vozi snowboard da stigne do vrha planine postoje viralan. Važna je životna poruka koja glasi ako padneš, najvažnije je da ustaneš. Ali dodao bih da je važnije da ako padneš, ne vodiš druge ljude sa sobom. Da li ste se ikada zapitali kako bi izgledalo zimsko kuglanje? Ne morate više da se pitate. Evo, odgovora. Da vidimo kako je ovo bilo. Morao sam malo da dodam muziku. Vidimo se kako u ovom trenutku sve izgleda kao da ide po planu. Lepo se penje, svi smo mi bili tamo na skinju više puta možda u životu, a izgleda ovaj momak je mislio da je sve prošlo kako treba, ali zato sam ja rešio da ovde ubacim malo muzike da vidimo kako izgleda prava drama. Op, op, op. Ako mi imamo kopaonik, ovaj video vam dolazi sa propaonika. Evo sada. I sada, evo, ovo je najgore. Dobro, ovaj prvi je najbolje prošao. A onda nastavlja. I evo ide sada zimsko kuglanje.
Izvini, pustio sam suzu. Mogu potvrditi, statistički gledano, ovaj video postaje još smešniji što ga više gledate. Imamo još nešto što nam je stiglo jutros. Dragana, ti znaš šta govore ljudi kad putujemo širom sveta i pitamo nešto na srpskom? Da, naše omiljeno je da govorimo srpski, da nas ceo svet razume. Tako je, i to je pokazao i Shaquille O'Neal jutros tokom razgovora sa Nikolom Jokićem. I just want to say, brother, volente. Volente. Volente, good job, Shaq. I like to see that. Volente. Volente! Shaq, next time. Volente! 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 Bye-bye, guys. I sada nešto posebno za kraj. Ovo nam je stiglo bukvalno pre par minuta. Ja sam mislio da prošle nedelje, kada je Stjepan Hauser bio deo ove emisije, da je to bio vrhunac njegove nedelje i možda i ovog meseca, ali ipak neko je uspio da napravi još bolju atmosferu. Ovo je snimak sa koncerta sinoć Stjepana Hausera. Vidimo da zna Novak šta da radi kada je reket u pitanju, kada je tenis, ali znamo i sada da zna i sa saksofonom. Ne postoji ništa što taj čovjek ne ume. I zahvalio bi se i ekipi iz Hot Sporta što su nam poslali ovaj snimak. Eto nešto lepo, vidimo da se Nole lepo proveo. A to što je meni najinteresantnije od svega toga i najzanimljivije od svega toga je da Nole bukvalno sada može sam sebi da svira na proslavi. Da, to je to. Eto, toliko od mene za sada. Nadam se da je bilo zabavno i lepo. Stefane, ovaj blog zanimljivosti je bio takav da sad svi treba ti govorimo volim te, volim te. A, momci, ono kad ona to kaže, tada je prilike da i vi nastavite. Da počnemo. Najlepše hvala, Stefane. Hvala. Najlepše hvala. U ponedeljak je inače počela pretprodaja karata za veliki beogradski koncert koji grupa Lexington zakazala za 8. mart sledeće godine. I činjenica da je svega nekoliko dana prodat veliki broj karata najbolje govori o tome koliko je nestrpljenja bilo među njihovim fanovima, među publikom i koliko svi jedva čekaju i taj koncert i novi album pod nazivom Lavovi. Bojan Vasković i Miloš Vuksanović su gosti emisije, ali napravit ćemo najbolji uvod u taj razgovor, pa onda kada dođemo sebi od Bojanovog glasa i te balade, da najavimo taj koncert. Izvoli, Bojane. Oprosti mi sve poruke koje nisam poslao, sve one bitne datume sa kojih sam izostao. Oprosti mi sve slike na kojima me nema i prisutan odsutan, oprosti voljena. Dugujem ti sve na svijetu, sto jednu želju u buketu, neostvarene davne snove, obećanje. Sve poklone koje nisam cijenio, da mogu vrijeme vratiti, sve bih sad promijenio. Za sreću treba dvoje, a mene nikad nema, i prisutan odsutan, oprosti. Dugujem ti bolje
Bravo i za Bojana, bravo i za naše momke. Bojane, dobrodošao. Hvala lijepo. Dobrodošao, izvoli. Hvala na pozivu. Dobrodošao, Miloše, i ti, pridruži nam se i Miloš. Bolje vas našao. U toku numere. Hvalim, ja naravno koristim svaku priliku da hvalim, ali i naš bend, ali bilo je dobro sa njima izvoditi ovu numeru. Odlično, svaka čast, hvala vam. Dobro nam došli u studio i nekako imam utisak da treba da počnem sa čestitkama. Prvo, pripremili ste taj fantastičan novi album, a onda i pustili ste u prodaju karte za koncert koji je u martu sledeće godine, ali reakcija publike je već takva da je jasno da su jedva čekali. Pa, dobro, da. Svakako, Arena je možda najveći poduhvat što se tiče koncerata kod nas. I već smo imali iskustva sa istim datumom, samo pre 4 godine. Tako da znamo otprilike kako će teći to sve do tada. A ovde je sad pojačano i tom pesmom koja najavljuje i koncert i novi album, Lavovi. Tako da opet su one reakcije na koje smo pomalo onako i zaboravili, gde se onako pokazuju ljudi kako im se ježi koža, ono, znaš, i kad slušaju pesmu. To je nekako i karakteristično za vaše pesme. I sa svakog albuma, ovo je 5. studijski album, izdvoji se tu po nekoliko hitova, nije to baš uobičajeno. Dakle, obično album ima 1-2 numere koje postanu prepoznatljive. Sad kada bi trebalo da napravimo koliko sve hitova ima grupa Lexington, nisam sigurna da bi nam ova emisija bila dovoljna. Da, Bojane? Pa, hvala ti. Mislim, to je kompliment za nas svakako. Biću neskroman, zaista, na našim nastupima, na koncertima, pogotovo na ovim velikim koncertima, gdje uglavnom dolazi publika koja, da kažem, tendenciozno zbog naših pjesama. Pjeva se to nekako sve. Pjeva se, boga mi, pregrš pjesama. 20 pjesama se pjeva baš onako u sav glas. I to je nekako najveća pobjeda, to je smisao da bavljenje ovim poslom. Obećao si, Miloše, letos kada smo se videli dokumentarac koji će upravo to predstaviti, tu fantastičnu atmosferu koju od prvog dana prati grupu Lexington, i nastupe i koncerte i to kako vi zapravo provodite vreme i kako kreirate i pravite sve te pesme i kada će dokumentarac? Pa, znaš šta, taj dokumentarac je spreman, ajde, možda zavisi malo i od RTS-a. Čekate trenutak. Čekamo RTS da pusti. Ali to, da, on se osvrće i na taj studijski rad i na to neko zajedništvo naše. I na koncerte, tu je i koncert u Areni, malo prolazi kroz taj dokumentarni film, iako je to sa snimanja albuma koji je 2017. izašao, pred Arenu, pred Tašmajden u stvari. Tako da, s obzirom da se taj film gradio i nekim godinama nakon svega toga, još su tu neke stvari upale, tako da mislim da je onako baš jedna stvar koju, onako, šta ja znam, ne može baš svako da ima, znaš, nego neko ko ima karijeru duboku, autorsku, može, eto, da kažem, se pohvali takvim stvarima. Tako, evo, malo čas kažemo da teško je nekako i probrati i nabrajati vaše hitove i zaista vole vas pripadnici svih generacija. I mislim da je i to jedna vrsta komplimenta i dokaza uspeha. Ja ću zato danas, nećete mi zameriti, iskoristiti vaše prisustvo, da vas zamolim da zajedno čestitamo rođendan našoj dragoj koleginici Vesni Šulkić. Bravo, sa zadovoljstvom. Koja nas sada sluša i gleda iz režije, naša rediteljka, pa ću zamoliti, Bojane, hoćemo li zajedno pesmicu, molim vas, i bend, i uz tortu koju nam je Stefan ovde pripremio i doneo. Sad ćemo je svi videti. Htio sam brže, Vesna, ali... Evo, Vesna, Bojane, stižemo do tebe. Molim te, hoćemo li? Bila. Čekaj, ljudi, bravo. Ko je u režiju? Ko je u režiju? Sad će Vesna brzo da se vrati u režiju. Evo, mi ćemo nekako se snaći da prebodemo ovaj trenutak dok nam se rediteljka ne vrati u režiju. Pogledat svaka vam čast. Pogledat ćemo priču o rođendanima, pa da onda pričamo i o Vesninom rođendanu i to vašem važnom 20. Pa da se osvrnete i na uspešnih tih 20 godina, na sve na šta ste ponosni. Mene malo brine ta priča o rođendanima, ali ajde vidimo. Nemoj tako, daj da vidimo. Objasnit ćemo i zašto. Da. Svaki svetac ima svoju prošlost i svaki grešnik ima svoj kraj. Rekao sam da ću 100%, a
Sada znam da nisam jak, al danas tu ne pomaže doktor, kad mrak u grudima nađe svoj stan. Da li je to ljubav ili otrov, kad neka druga ukrade ti san. Sećate li se one magije u trenutku kada zažmurite iznad rođendanske torte, poželite želju i duvate svećice? Verovatno nema deteta koji je s nestrpljenjem ne čeka svake godine svoj dan, u kome će se osjećati posebno od kad otvori oči, jer zna da će biti obasuto pažnjom. Radost, veselje, drugari, žurka, pokloni koji su obećani da će ih dobiti ukoliko budu dobri. Sad su tu i mađioničari, animatori, sve nešto što decu čini u srećnom i onako iščekivanju da će njihov rođendan baš biti taj pravi. Lepo je proslaviti rođendan u društvu prijatelja, porodice, ali nije više toliko bitno kao kad smo bili mali. Stariji još malo od mene kažu što da se kaže radujem što stari. A ja valjda još nisam došao do tog momenta. Kako vreme prolazi, a mi sa svakim sledećim rođendanom postajemo malo stariji, magija polako nestaje, a prioriteti se menjaju. Čini se da naš poseban dan, bilo da ga provodimo sami ili u krugu porodice, sve više postaje i povod da se malo zagledamo unutar sebe i preispitamo. Rođendan jeste dan kada ritualno obeležavamo ne dan svog rođenja, nego ako pogledamo iza sebe šta smo sve uradili, doživeli, preživeli, možda nismo proživeli. Počnemo da se preslišavamo kakvu smo viziju imali kao mladi, pa šta ću da uradim do svoje 30. šta do 40. šta već u 50. kako treba i šta sve treba da budem ili da imam. Tako da kad krenemo onda da presabiramo i svodimo račune, negde uvek ispadne da mi nismo zadovoljni, da nismo ostvarili najčešće tu našu viziju savršenog života i uspeha. Međutim, umesto da sabiramo neuspehe, taj dan bismo mogli da se setimo svega na šta smo u proteklih godinu dana ponosni, ali i na čemu smo zahvalni. Pa ja mislim da to u suštini ne zavisi od životnog doba, nego od osobe. To je zato što poznajem ljude koji slavi svoj 80. i 90. rođendan. Ja uvek slavim, bez obzira koliko godina punim. Rođendane treba obeležavati na načine na koji to nama prija, na koje našoj duši prija da smo ispunjeni i zadovoljni. Sasvim sam sigurna i u razgovoru znam da kada okrenemo tih godinu dana unazad, da vidimo da je dosta i urađeno i da je dosta lepih stvari doživljeno. Ja sam sigurna da svako od nas kada pogleda oko sebe može da ugleda bar jednu osobu, prijatelja sa kojim, rođaka sa kojim može da podeli svoje i najlepše i najtužnije trenutke. I zato probudimo ponovo dete u sebi i dozvolimo da nas preplavi rođendanska euforija. Na kraju krajeva, bilo da imate 7 ili 77 godina, taj dan je vaš dan. Zato ga provedite sa onima koje volite i koji vas vole. I evo, videli ste anketu o rođendanima. Miloš je učestvovao u anketi, a to nije namešteno. Juče kada smo se čuli oko gostovanja, kažem ja, Miloš, imamo jedan divan prilog o rođendanima. Taman da vama čestitamo 20. I kaže, jao, pa to je ono što su me zaustavili na ulici. Našla te nekako naša ekipa. Rekao, nećete valjda pustiti ono kad su mene zaustavili na ulici. Da, kad smo zaključili da hoćemo, onda smo zagovorili da obučem drugu košulju. Da, onda je rekao samo da obučem drugu majicu. Veliki koncert, 8. mart, vraćamo se na taj datum. Ali nekako i jubilej, 20 godina, uspešne karijere, nije malo. I to je sad taj trenutak kada se sigurno malo osvrnete pa pogledate na šta ste sve ponosni. Brzo je prošlo. Brzo je prošlo. Ima dosta pjesama iza nas i nekako je najvažnije to da se pjeva. Znaš, pjevaju se te pjesme i to mi je posebno drago. Znaš, da nisu ono trajale godinu, dvije pa da se zaborave, nego baš neke pjesme koje su ono i najstarije, te neke prve, među prvim pjesmama koje su snimljene, pjevaju se danas ono kao da su tek izašli. Da nešto možeš drugačije danas, da li bi? Pa u ovom slučaju ne. Ne. Znaš, mislim, to je vjerovatno ono, ja kažem Božja ruka kod svakog, znaš. Da. Vjerovatno i taj faktor sreće, znaš, da se dese te pjesme, znaš, i to je moment koji je onako važan, znaš. I da se donesu na pravi način, eto, to je ono,
Pa i da se desi taj trenutak, imam utisak da ste, kada ste počeli da nastupate zajedno onako javno pred publikom od te 2004. godine, da ste vrlo skromno ušli u sve to. I onda za par godina već toliko hitova, pa onda i prvi album. Jeste li vi još to očekivali takvu vrstu reakcije i uspeha? Pa iskreno, ja sam vjerovao u sve to, znaš. Nekako sam znao da nas to čeka. I nekako smo mi napadački krenuli tih prvih par godina, no dosta smo pjesama snimili i eto, ja kažem opet onaj moment, stvarno su postale pjesme, mnoge hitovi i to je valjda ono što je cijena uspjeha, tako? Da. Kada smo govorili juče, kažeš nekako, Miloše, kada treba da se nabroji nekoliko hitova grupe Lexington koje su tako opšte prihvaćene u narodu, kreneš pa onda shvatiš da ti ima mnogo više pesama koje znaš, koje voliš, evo da imaš desetak sekundi, koje bi svoje omiljene nabroje? Kad kreće vreme? Evo sad odmah. Startujemo. Dobro da nije veće zlo. Donesi, potraži me, pijane usne, ljetnje kiše, cvijeće, bosanka, ja te srećam, častim, kako je, tako je, samo ostani tu. To je to, gotovo je. A sve te pesme znam, verujem i muzičari, pa i cela ekipa i nekako ih i pevamo. Ja vam čestitam u svakom slučaju i želim vam da se dobro spremite za taj koncert. Ostalo još da kažemo i gde se mogu nabaviti karte. Karte se mogu nabaviti na dva mesta, znači na dva portala, tickets.rs i tickets.infinity.rs. Znači, karte su bukvalno podeljene, pola arene prodaje tickets.rs, pola Infinity. To je ako pričamo o internet prodaji karata, a postoji fizički, znači biletarnice Štark arene, MTS dvorane, Ušće i Rajiće. Tako da, to su za sad nekako. Kako god da je podeljeno, bit će to puna arena. Pa vidi, ako se... Bit će to puna arena. Pitanje je da će do ovog momenta, dok se završi predprodaja, u prodaji i ostati. Pa ste spremni da otvorite još neki datum, ako bude trebalo? Što da ne. Bojane? Pa ako bude slobodan termin, da. Pa dobro, mislim, svakako. Danas pričamo dosta o fudbalu, ne samo o muzici i o dobrim koncertima. Ti si se bavio fudbalom, znam da voliš Zvezdu. Češ pratiti večeras RTS-21. Volim Zvezdu, da. Pamtim one periode kad smo djeca bili, kad smo gledali Zvijezda kolo-kolo, kad smo bili svjetski prvaci, da. Pamtim to, da. Hoću večeras da gledam obavezno, da. Htio sam i da idem na utakmicu, mislim da ću ispratiti neku narednu. I ne znam, radujem se, volim što smo ušli onako direktno, bez nekih kvalifikacija. Vidjet ćemo kakve su i očekivanja i prognoze pred meč. Ja sam optimista. Pa evo i ja sam, ako smem da kažem. Znači, ja sam optimista nešto, ne znam. Vidjet ćemo da li je optimista i kolega Dule Albijenić koji će nam se malo kasnije javiti direktno iz Leipciga. Ja ću te zamoliti da otpevamo još jednu pesmu uživo. Ajde, može. Izvoli, Bojane. Čija je ono Zvijezda, jel? Cvijeće, cvijeće. Izvoli, Bojane. Hvala, Miloš. Dani idu, dani putuju, neki srećni, neki tuguju, da li tvoji sa mnom tuguju. Noći žure, noći skidaju, usne ljube i ne pitaju koga ljube i ne pitaju. Mene, isto cvijete cvijeće, isto me. Hej, da te noću, nekad isto bude uspone, kao me, zbog tebe. Thank you.
srcu moj. Hej, da bez mene isto cvjeta cvijeće, isto vene. Bravo, Bojane. Bravo, hvala ti na ovome. Hvala. Večeras, dakle, od 21 čas u okviru trećeg kola grupne faze Lige šampiona, Crvena zvezda se sastaje sa Leipzigom, a u Leipzigu je naš kolega Dušan Albijenić, koji će nam sa lica mesta preneti utiske pred ovaj meč. Dušane, ti si pratio treninge Crvene zvezde i možeš nam reći i kakva je atmosfera u timu i šta je nekako na tebe ostavilo utisak, bilo na terenu ili van njega u pripremi za ovu utakmicu. Slušamo te, Dule. Pre svega, jedan veliki pozdrav iz Leipziga sa Richard Wagner placa, odakle će se navijači Crvene zvezde u popornom korteu uputiti u 17 časova ka stadionu Red Bull Arena, ali o tome nešto kasnije. Atmosfera u ekipi Crvene zvezde zaista optimistična. Bio sam u prilici da se pre 15-20 minuta vidim sa nekim igračima i verovali li ne, oni veruju u pobjedu. Ajde, neka bude tako. Rekao sam navijačima, ćemo se vratiti nešto kasnije. Fudbaleri Crvene zvezde doputovali su u Leipzig. Sinoć su odradili trening po jakoj kiši. A ono što je ostavilo utisak na mene je konferencija za štampu Crvene zvezde koja je održana juče oko 18 časova, na kojoj je trener Crvene zvezde Barak, inače Izraelac, imao svojih 15 minuta. Bilo je jako sve to potresno i slušati i gledati samog trenera Crvene zvezde. Iznosio je zaista stravične podatke, ali nećemo sada ovoga puta o tome. Fudbaleri Crvene zvezde sa velikim optimizmom su, znači, došli u Leipzig, žele da ostvare pobedu i predlažem da na početku čujemo evo šta su izjavili na jučerašnjoj konferenciji za medije. Želimo da pobedimo. Znamo da će biti teško. Znamo kako Red Bull igra, igraju direktan fudbal, ali borit ćemo se za naše navijače da pobedimo i za naš klub, naravno. Želimo da unapredimo igru u odbrani. Naporno smo radili na tome. Nadam se da ćemo to pokazati već na ovoj utakmici, iako igramo protiv sjajnog napadačkog tima. Verujem da smo spremni za viši nivo odbrane. Leipzig je, Dragana, kao što i sama znaš, odlična ekipa. Podatak da su 17 utakmica posnije koje su odigrali na svom terenu doživjeli samo 3 poraza, govori više od svega. Svi nemački mediji, posebno sportski, ulogu favorita daju Leipzigu. Zvezdi ne daju ni malo šanse. Međutim, očekuje se da Crvena zvezda napravi taj iskorak u trećem kolu grupne faze G grupe Lige šampiona. Podsjećam naše gledalce da su crveno-beli u dosadašnjem toku ovoga takmičenja osvojili samo bod i to u duelu sa Young Boysom na našem najvećem stadionu Rajko Mitić. Drugi utisak koji je ostavio na mene su velike snage policije. Znači, velike mere obezbeđenja i nemačka policija i nemačke vlasti su izdale proglas i uputile svim navijačima Crvene zvezde koji danas stižu u Leipzig i koji će se okupiti na ovom placu u 17 časova, da moraju voditi računa kako se ponašaju pre, za vreme i posle utakmice. Znači, mere su rigorozne, bit će pod pratnjom policije u korteu ispraćeni do Red Bull Arene, gde će naravno dati podršku odnosno fudbalerima Crvene zvezde. Taj optimizam u redovima našeg šampiona je, verujte mi, prisutan na svakom koraku i za mene, ukoliko sada čujete, vidite pojedine grupe navijača Crvene zvezde koji se zagrevaju pred večerašnju utakmicu koja može biti jako važna za Crvenu zvezdu, jer Crvena zvezda može da napravi dobar rezultat i da tako stekne velike šanse da prezimi u Evropi, što je i cilj rukovodstva i naravno armije navijača Crvene zvezde. Očekuje se istinski spektakl na Red Bull Areni, čiji je kapacitet oko 45.000 gledalaca i naravno vaša radiotelevizija Srbije obezbedila je direktan prenos sa ovoga meča. Pre toga ide specijalna emisija koju će voditi koleginica Tijana Jeftić sa našim dragim gostima i pre nego što vam kažem i uputim veliki pozdrav odavde, pridružujem se slavljeničkoj atmosferi naše koleginice Vesne Šukić koja danas slavi rođendan. Šulka, srećati rođendan na mnoga ljeta, samo ja. Veliki pozdrav iz Leipziga.
Najlepše hvala, Dušane. Najlepše hvala. Pratit ćemo večeras susret Zvezde i Leipciga od 21 čas direktno na prvom programu RTS-a. Mi ćemo i sada ostati u fudbalskim temama. Naime, posle otvaranja novog stadiona Leskovac polako, ali sigurno, nekako postaje novi fudbalski centar. Dubočica ove godine obeležava veliki jubilej, 100 godina od osnivanja. I rezultati koje ove godine postiže daju nadu navijačima da će uskoro na novom velelepnom sportskom objektu gledati superligaški fudbal. Ipak, naravno, u centru pažnje ovih dana cele sportske javnosti je predstojeći duel Srbija-Bugarska, u kojem bi Srbija mogla da obezbedi odlazak na evropsko prvenstvo posle više od dve decenije. U Leskovcu postoji izreka "Zare igra ne se znaje", i to po legendarnom fudbaleru, a Srđana Conića danas pitamo da li će Zare da igra i 19. novembra, odnosno ima li Dubočica nekog novog Zareta. Izvoli, Srđane. Dragana, sigurno je da Dubočica ima nekog novog Zareta. Zare igra ne se znaje, stara izreka po legendarnom leskovačkom fudbaleru, fudbaleru Dubočice Zahariju Zaretu Trajkoviću, koji je igrao tamo krajem 40-ih, 50-ih godina prošlog veka. A postoji i ona izreka "Dade li ga, još ga dava kad Zare promaši penal", pa toliko su ga volili navijači Dubočice da nisu mogli ni da sebi dopuste da opišu da je on promašio penal, nego kažu "još ga dava". Tako mi na jugu kažemo "piksi ga još dava", ali nadamo da će konačno da ga da u Leskovcu 19. novembra. A što se tiče Dubočice, 100 godina, veliki jubilej, ona je nekako rasla kako je rastao i kako se gradio novi stadion. Bila je prvo ruina što se stadiona tiče i kluba tiče. Sada je situacija sasvim drugačija i ovdje će se sigurno rađati neki novi Piksi, neki novi Perovići, neki novi Živkovići. Sa nama predsjednik fudbalskog kluba Dubočica, Dejan Savić. Dejane, ima li talenata? Pre svega, dobar dan vama i vašim gledalcima. Naravno da ima talenata. Uprava kluba radi na tome da u nekom periodu reprodukuje neke nove igrače poput Zareta, poput, kao što ste rekli, Marka Perovića, Bate Živkovića, Zorana Bankovića, Gavrilovića. To su sve igrači koji su pronali slavu Dubočici i grada Leskovca, kako u staroj Jugoslaviji, tako i u ovom sadašnjem vremenu. Sada guramo dobro u prvoj ligi Srbije? Pa da, sad za sad je dobro. Mogu da kažem da sam zadovoljan, da je ekipa stabilna, da imamo dobre rezultate. U samom gradu je velika euforija, to se vidi po poseti publike na ovom našem prelepom stadionu. I mogu da vam kažem da po nekoj statistici, posle Crvene zvezde, Dubočica je najgledaniji klub u ovoj sezoni takmičenja u prvoj savezi. Zvezda večeras igra protiv Leipciga, da ona dođe u Leskovac ne bi se znalo ko bi pobedio, ali mi svi čekamo 19. novembar protiv Bugara. Tako i mi čekamo 19. novembar, čekamo utakmicu koja treba da odluči odlazak na evropsko prvenstvo i nadamo se da će naša reprezentacija to i ostvariti. Za sve nas reprezentacija je svetinja, očekujemo pun stadion i daćemo maksimalnu podršku našoj reprezentaciji da posle 20 i kusur godina se plasira sa našim selektorom Piksijem na evropsko prvenstvo. Dejana, hvala vam. Ja sad imam veliko zadovoljstvo da predstavim čoveka najstarijeg živog prvotimca Dubočice, Slobodan Stojanović Peten. Tako Čika je. Slobodane, vi ste igrali sa Zaretom. Jeste. I kakav je bio Zaret? Ulazio sam tako po neki put. Ako je još mlad u to vreme, na odnosu na njih. A Zare, kakav je bio fudbaler? Ne ponovlju. Gol, igrač, kada da hoću... Po 30 metra, da. Yes. I koji su tu još igrači bili? Pa tad, u to vreme Cule, Malinac, Bane. Pa Čavra. Pa Čavra Luka. Da, Luka pa Čavra. A da, ta glupost. Pa dobro, ali tu su ljudi koji su proneli slavu leskovačkog fudbala. Tako je. Kako vam se sviđa ovaj stadion? Sad je ovo neponovljivo za mene. To je divno. A protiv Bugara koji će rezultat da bude? Normalno, da ga povedimo. A koji rezultat? Pa 2-0. Neka bude 2-0 sa nama i Dejan Stojanović Peten, najmlađi Peten. Da li je teško bilo nositi breme nadimka? Kako da ne, ali sa ponosom ga nosimo i drago nam je što imamo taj nadimak. I ostalo je ono čuveno Peten, neponovljivi, neprilazan. Da, ono što je bio Zare u napadu, Peten je bio u odbrani. Tako je, baš tako. Tako je i ostalo. Vaša prognoza za Bugarsku? Pa neka bude ko ota što kaže 2-0. A za Zvezdu večeras? Znam da ste vi Zvezda.
pobjeda. A kad bi Zvezda došla u Leskovac, za kog bi navijali? O, teška odluka, Dubovčica je ipak... Dubovčica je ipak u srcu. Da. Ništa, hvala vam puno na razgovoru, dakle sa puno optimizma. Čekamo i večerašnju utakmicu Zvezde u Leipcigu, ali naravno glavni događaj je 19. novembar kada će ovde doći Bugarska i kao što sam rekao, svi se nadamo da će Pixi konačno da ga da. Dragana, i mi se pridružujemo rođendanskim čestitkama našoj rediteljke. Ja ću iskoristiti priliku da čestitam rođendan i svojoj ćerki Efimi jer je ona rođena na današnji dan. Eto, tako spontano ovo postade rođendanska emisija. Najljepše hvala Srđane i tebi i tvojim sagovornicima. Tako je, mi se u novembru nadamo tom plasmanu na Evropsko prvenstvo u fudbalu, a naravno da su velike očekivanje od ženskog fudbala, što da ne. Naše devojke danas putuju u Poljsku i prvi put od kada se u Srbiji igra ženski fudbal u reprezentaciji su sestre bliznakinje. One se zovu Nina i Mima Čavić, ali uopšte priču o najboljih 11 fudbalerki Srbije donosi nam Nemanja Matić. Dok nacije iščekuje istorijski prvi plasman muške fudbalske reprezentacije na evropski šampionat posle 24 godine, one sanjaju. Njihov san traje čitavu deceniju. One nikada nisu igrale ni na jednom velikom takmičenju i spremne su da prekinu lošu tradiciju. Mirne, odmerene, sigurne u sebe i uvek nasmejane. Predvođene selektorom Dragišom Zečevićem, stvorile su kompaktan, uigran tim, spreman za velika dela. Verujem da je došao taj naš trenutak, taj naš moment u kome ćemo se konačno plasirati na to evropsko prvenstvo. Međutim, pre nego što se to desi, naravno imamo par zadataka da ispunimo i nadamo se, kao što sam opet rekla, da ćemo to uspjeti. Kada su prošle godine u kvalifikacijama za svetsko prvenstvo pobedile najtrofejniju evropsku selekciju Nemačku, nagovestile su da imaju kvalitet i ogroman potencijal, ali i da je pred njima svetla budućnost. Neiskustvo su platile porazom od Portugalki u odlučujućem duelu, ali i pored toga nisu odustajale. Išle su korak po korak. Ostale su čvrsto na zemlji, svesne da je ono najbolje tek pred njima. Naravno, naše očekivanja su da pobedimo ove utakmice, jer te dve utakmice su nam... Ja mislim najbitnije u ovoj grupi jer sa pobedom već nekako možemo da očekujemo da ćemo biti prve u grupi i da dalje idemo ka tom cilju za evropsko prvenstvo. One veruju u sebe i to su dokazale u prva dva kola ovogodišnje Lige nacija, novoformiranog takmičenja koje može olakšati put našim fudbalerkama na toliko željeno istorijsko prvo evropsko prvenstvo za naš tim u Švajcarskoj 2025. I najbitnije što se poznajemo, već dugo godina igramo zajedno i ja mislim da je to najjača karika u stvari, odnosno nešto što mi imamo i ja mislim da će nas to i odvesti dalje. Fudbalerke Srbije su na premijeri Lige nacija savladale Ukrajinu u gostima sa 2-1, da bi u drugom kolu deklasirale Grčku sa 4-0 u Staroj Pazovi. Sada ih očekuju ključni dueli protiv Poljakinja za prvo mesto u grupi i prelazak u najkvalitetniju A diviziju. Bio bih zadovoljan sa 4 boda, znači i to je ono da držimo taj kontinuitet, iskreno vam pričam, jednostavno Poljska je favorit, znate kako ja to doživljam, Poljska je favorit, tamo mi smo kući favoriti, ali opet dve ekipe koje su ujednačene, bit će zanimljive utakmice, ja mislim da možda i najzanimljivije utakmice u Ligi B. Srbija u petak gostuje u Tihom kod Poljske, dok će već 31. oktobra naš tim ugostiti Poljakinje u Staroj Pazovi. Biće to direktan okršaj dva strašna napadača, naše Jovane Damjanović iz Bajerna i Poljakinje Eve Pajor iz Wolfsburga. Svi znamo kakav igrač je Eva Pajor, međutim ja ne bih trošila reći na nju. Verujem da naša zadnja linija zna sa čime se susreće i zna njene kvalitete. Ja ću isto pokušati da ih uputim koliko mogu, pošto naravno igramo u istoj ligi, puno puta smo se susrele. Međutim, da, kao što ste rekli, dve ekipe koje su otprilike na istom nivou i generalno mislim da će sitnice presuditi i ko na kraju napravi manji grešak, a mislim da će odneti pobedu. Srbija igra napadački, atraktivan fudbal. Zahvaljujući dobrom radu u našem fudbalskom savezu, žensku reprezentaciju pojačale su dve vanserijske fudbalerke. Ja sam Vesna Milivojević, ja sam iz Sidneja, iz Australije. I tamo sam rođena i porasla. Mnogo mi znači, moji roditelji su mi sve. I moja porodica, znači da igram za Srbiju, igram za svi. I kad sam prvi put ovde došla, osjećala sam vrlo, vrlo dobro. Svi su, predivni su i igrače i stručni štab. I osjećam podršku, da. Pored ofanzivne vezne igračice Vesne Milivojević, dodatnu snagu i kvalitet našem timu u odbrani daje i hrabra, stamena i odlučna dama interesantnog imena, Tajla J. Vlajnić.
Ja sam rođena u Melbourne i dolazim iz Melbournea. A mnogo mi znači, mislim moramo dugo da putujemo, pa tako da ne bi mi mnogo značilo, ne bi mogla 26 sati da sedim u avionom, pa tako da mi mnogo znači da sam tu. Kvalitet u ovu ekipu je top. Mislim, kako igraju devojke, tehnički i taktički je super, super. Mnogo mi je lepo kad izađemo na teren i gledamo kako bacamo loptu tamo vamo, levo, desno, mnogo mi je lepo. Zaštitni znak našeg ženskog tima svakako je timski duh i zajedništvo. To je vodilja na putu do primarnog cilja i plasmana na evropsko prvenstvo. Timski duh, ja mislim da smo svi, da igramo zajedno i za isti cilj. I da se borimo, da budemo hrabre. U Australiju je mnogo fizički, a ovdje je više malo tehnički, taktički. Tako da u Australiju se mnogo više, ja mislim, trči, a ovdje se više igra fudbal. Većina nas igramo u velikim klubovima i mi treniramo ceo život fudbal. I sad je vrijeme da idemo, znaš, dalje, na evropsko ili na svjetsko. Kad sam prvi put bila, nisam znala kako će da me primiju devojke i take stvari, ali meni je mnogo lepo bilo. Kao da sam sestra ovdje bila cijelo vrijeme, nije mi bilo nezgodno, nije mi bilo neprijatno, nego svi su me primili kao da sam bila 100 godina. Mnogo je lepo i sve je, ima atmosfera kao sve, jedna druga dižemo i lepo je tako. Srbija je dugo bila daleko od elite u ženskom fudbalu, međutim dobar kontinuiran rad iznedrio je sve veći broj mladih i talentovanih fudbalerki koje danas igraju u najvećim evropskim i svjetskim klubovima. Vremenom su se Jeleni Čanković, Jovani Damjanović, Violeti Slović, Neveni Damjanović, Milici Mijatović i Alegri Poljak priključile mlade, super talentovane fudbalerke poput brzonoge Miljane Ivanović. Ovo je velika šansa za nas, ja mislim da osvojimo prvo mjesto u ovu grupu i ja se nadam da ćemo završiti tu na prvo mjesto i idemo i dalje. Meni je, nadam se da će biti tako. Pažnja i interesovanje javnosti koja veruje u ovaj tim i itekako im prija. Dobrim rezultatima skrenule su pažnju na sebe. Njihova poruka uoči veoma bitne utakmice u Staroj Pazovi 31. oktobra protiv Poljakinja je jasna. Što više može, ajde dođi malo da gledaš ženski fudbal i bit će lepo svima. Jedan tim srca svim Srbija! E, sa tom porukom da ostanete sa nama jer se vraćamo u studio za nekoliko minuta. Nekako danas sportska emisija, pa i naš sljedeći gost voli sport, naročito fudbal. A sticajem životnih okolnosti nije imao priliku da se profesionalno bavi sportom, ali zaigra rekreativno. Đorđe Mitrović od rođenja boluje od artrogripoze, ali je pravi borac i želi svojim primjerom da motiviše druge. Na sajmu knjiga sutra će predstaviti svoju knjigu, a danas je gost emisije. Đorđe, dobrodošao. Bolje vas našao. Drvene lutke, tako se zove knjiga i to je i narodski naziv zapravo za tvoje oboljenje. I ovaj razgovor želim da počnem jednim citatom koji me zaista ganuo kada sam ga pročitala malo pre, a mislim da je i najbolji uvod u ovaj razgovor. Kaže, ja sam ono što nikada ne biste pretpostavili i nisam ništa od onoga što biste rekli o meni na prvi pogled. Tako. Zaista emotivno. Zbog čega si poželao da napišeš ovu knjigu? Pa želim da motivišem ljude i da pokažem da koliko u životu bude uspona i padova, da uvijek more da trebaju da idu u život uzdignute glave. Ko je tebi na tvom putu životnom i kroz sve izazove sa kojima se srećeš svakodnevno bio najveća podrška? Porodica i cijela moja okolina. Društvo nije me odbacilo, pružilo mi je podršku i šansu da živim život kao i oni što žive. Kako izgleda tvoj život? Kako izgleda svaki tvoj dan? Ti moraš praktično kao profesionalni sportista da se posvetiš sebi, da se posvetiš svom telu. Za moju bolest ne postoji lek, već jedini lek vežbanje. Ja svakog dana vežbam po 3 sata dnevno i tako održavam svoje fizičko stanje. Meni su doktori na početku rekli da ću biti u invalidskim kolicima, ali ja sam njih nadmašio i evo danas igram fudbal. Ti si zapravo primjer kako je jači od tela. Yes. Kako je došlo do toga da uopšte počneš da se baviš pisanjem? Ti jesi prošao kroz ceo sistem formalnog obrazovanja i studirao si i zapravo si inženjer za zaštitu bilja, ali nisi tražio posao u struci, nego si rekao ja ću da budem pisac i to dobar. A kako?
Pa eto, okidaš za moje pisanje. Bilo je to kada mi je porodica bolovala od korone. Otac, majka i baka su bili u bolnici tih nekoliko dana. Brat i ja smo ostali kući. Ja sam se tada prvi put suočio sa samoćom. Krenuo sam da se molim, posvetio sam se Bogu, jer sam na taj način želeo da im pomognem. I uspeli smo. Svi smo izašli živi i zdravi iz tog korona vrtloga. I ja sam nakon toga napisao dnevnik. Dan kada koronavirus ulazi u moj dom, to su objavili razni portali i video sam reakciju ljudi, da ja utičem na njih. I eto, rešio sam da napišem svoju knjigu. Knjiga je satkana od mojih kratkih životnih priča, gde svaka priča završava ili srećnim ili tužnim krajem, ali sam predstavio svoj bol, patnju, ali i sreću. To je nekako najvažnije, da pošalješ poruku da i ako borba mora da bude svakodnevna, da opet možeš da pronađeš radost. A o čemu ti pronalaziš radost? Koji su tvoji srećni trenuci u svakom danu? Pronalazim radost u ljudima. U ljudima. Meni je danas radost što sam vaš gost. I meni je radost. I iskreno da vam kažem, velika ste mi inspiracija. Drago. Pomalo sam i emotivna. Moći će sutra da vas nađu svi zainteresovani čitaoci i posetioci Beogradskog sajma i moći ćete da porazgovarate o ovoj knjizi. Evo, ja sam dobila i vrlo lepu posvetu. Hvala na tome. Kada vas ljudi sretnu, da li vas nekad iznenade reakcijama i pitanjima? Ne, jer ja njih razoružujem svojim osmehom. S polja se vidi krhko telo, ali unutra je jako srce i širok osmeh. Da li ipak ima dana kada se probudite i bude vam teško? Ima, ali nadvlada telo. Tako je. Kada mora biti pozitivan i mora biti jak. Eto, to je pravi motivacioni govornik. Je li tako, momci? Jeste. Đorđe, je li ima ikakve namere da se u nekom trenutku bavite strukom ili ćete ostati pisac? Pisac. I pomalo fudbaler. Pomalo fudbaler. Jer je ovo moja misija. Ljudi su meni pomagali i davali mi vetar u leđa. Sad ja želim drugima da budem podrška i da im dajem vetar u leđa. Malo čas kada smo razgovarali, pripremali se iz ovaj formalni razgovor pred televizijskim kamerama, nekako smo zaključili da treba da pomenemo i društvene mreže, zato što one danas jesu dobra platforma na kojoj mogu da se promovišu i prave vrednosti i dobre poruke i da se nekako mobilišu ljudi i da se pokrenu i okupe oko važnih ciljeva. I to je ono što se može naći na mrežama kada se potraži ime Đorđe Mitrović, zar ne? Ja na svojim društvenim mrežama predstavljam osobu sa invaliditetom koja prkosi vremenu u kome živimo. Objavljujem slike sa društvenih okupljenja, ali i kako verujem. Znači, sve je to moj život. I kada neko to pogleda, pročita i vidi, javi se i kaže bravo Đorđe. Tako je, bravo Đorđe. I to je meni podstrek da još više radim i da knjiga Drvene lutke dođe do što većeg broja ljudi. I kaže bravo Đorđe, ali vjerojatno i kaže sebi, pa sramota je da kažem da mi je nešto teško. Treba da ustanem pun volje i želje za životom i spreman za sve izazove. Đorđe, hvala na ovom gostovanju. Hvala na inspirativnoj priči i ovom inspirativnom razgovoru, ali i ovoj knjizi koju zaista vredi pročitati. Zato preporučujem svima koji imaju malo vremena da potraže štand i knjigu na sajmu knjiga ili uopšte posle. Biće u prodaji. Najlepše hvala, Đorđe. Hvala vam. Mi ćemo danas govoriti o košarci. Najavit ćemo i derbi između Partizana i Crvene zvezde u okviru Evrolige, ali pre toga o ženskoj košarci sa Marino Maljković. Zaista neverovatnom brzinom se raširila njena ideja o besplatnoj košarci za sve devojčice, pa danas imamo više od 1000 i devojčica, 50 sportskih stručnjaka i radnika u sportu okupljenih u Institutu za ženski sport. Sa Marinom u nastavku razgovara kolega Stefan Mrvaljević. Stefane, slušamo te. Dragana, kada bih pokušao da najavim moju današnju sagovornicu kroz njene sportske uspehe, verujem da bi potrošio dobar deo emisije. Ali danas razgovaramo o njenom uspehu koje je pre svega ljudskog i društvenog karaktera. Sa nama je velika Marina Maljković. Marina, hvala vam što razgovarate za našu emisiju. Osnovali ste Institut za ženski sport i sa time sve razlike obrisali i dali svoj deci jednake šanse. Kako danas gledate na to? Da li ste ponosni i kako gledate dalji razvoj samog instituta? Evo, baš ste vi napravili jedan lep uvod. I upravo je to to. Znači, ja sam pokušala dve stvari da spojim. Ja sam košarkaški trener, ali ja sam pre svega Srpkinja. Ja volim svoju zemlju, ja volim Srbiju i nekako sam se trudila da ljubav svoju prema svojoj zemlji i prema sportu utkam u Institut za ženski sport. I da deci pružimo potpuno jednake prilike devojčicama, jer je mnogo, mnogo manje
devojčica koje se bave sportom, da imaju jednake prilike kao i dečaci i kad pričamo o tim jednakim prilikama, kad pričamo o tim našim planovima, nekako moji su planovi uvek svetski, kao i za mene, tako i za decu u koju stvarno ulažemo, moj tim i ja, dosta, dosta truda, tako da razmišljamo samo o najvećim svetskim stvarima. Koliko dece je prošlo kroz akademiju i koliko se trenutno u njoj nalazi? Ono što je najvažnije je da, recimo, mi smo imali veliki događaj, otvaranje sezone 7. oktobra i mi smo, eto, u 20 dana imamo 5 lokacija više. Tako da to je nešto, gledamo u principu da na svakih desetak dana, dve nedelje, otvorimo po jednu novu lokaciju širom ove zemlje. Samim tim imamo na nedeljnom nivou negde oko stotinak novih devojčica svuda po Srbiji. Zaista je to krenulo izvanredno. Imamo preko 20 sada sportova, preko 20 gradova, tako da sve ukupno sa pokretom za ženski sport, koji je naravno bio samo košarka, mi sada imamo sigurno preko 7000 devojčica koje su prošle kroz ovaj sistem, što je meni izuzetno važno. Ovo je bio jedan veliki poduhvat, verujem da ste okupili dobre ljude, entuzijaste. Koliko vam je značila njihova podrška i od koga vam podrška najviše znači? Znate kako, s obzirom da zaista smatram da radimo nešto što je za dobrobit ovog društva, nama definitivno treba podrška sistema, da budem konkretna, podrška države. Ovom prilikom se zaista zahvaljujem Vladi Republike Srbije, koja je upravo to prepoznala, da institut radi nešto što je za dobro svih nas i da ovo društvo bude mnogo bolje. Imamo ogromnu podršku Ministarstva prosvete, njima se zaista zahvaljujem svih ovih godina, ali s obzirom na to koliko institut raste, mislim da i mnogo više i pozivam i ostala ministarstva da se uključe i da podrže Institut za ženski sport. Verujem da nas u budućnosti očekuje još više dece. Kažem, svake nedelje imamo bar stotinak novih devojčica i ja sad, kako malo više vremena provodim u Srbiji u ovom momentu, idem lično na lokaciji i zaista se trudim da bude tako. Marina, hvala vam na svemu i onome što ste učinili do sada i u budući. Hvala vam što ste govorili za našu emisiju. Ja verujem da će neki naš mlađi gledalac možda već od sutra biti deo Instituta za ženski sport. Studio. Dobro je ako je tako. Najlepše hvala Stefane, hvala i Marini. A pred sutrašnji evroligaški derbi između Partizana i Zvezde, gost sportskog bloka emisije Jedan dobar dan je košarkaški analitičar Vladimir Kuzmanović i sa njim u nastavku razgovara kolega Stefan Bendić. Stefane, znam da je to tvoja omiljena aktivnost, prognoze i analize važnih susreta, tome ti zaista ti dobro ide. Pa da se ne mešam. Hvala, Dragana, da. Uvek je posebno teško govoriti kada je derbi u pitanju u bilo kom sportu, a posebno košarci i fudbalu. Gospodine Kuzmanović, dobrodošli, ovde ste nama, dragi gost. Uvek hvala. Meni posebno nekako je najlakše razgovarati sa vama o ovim, ajmo reći, teškim temama. Zašto kažemo teškim? Da. Zato što je trenutak u Euroligi za oba kluba težak. Nešto kao što je bilo i prošle godine, moramo malo veći taj uvod napraviti. I prošle godine su i Partizan i Zvezda išli iz poraza u pobjede. Imali su, Partizan imao i 0-3, Zvezda 1-6, pa su se vraćali, imali serije pobjeda. E sad, dolazi derbi gde jedni i drugi moraju da se vade. Prethodno kolo u ABA ligi donelo jedno veliko iznenađenje. Partizan je izgubio od Mege, Zvezda lako sa FMP-om. Definitivno Zvezda dočekuje u boljoj atmosferi ovaj prvi derbi u Euroligi. Da, ali ja bih rekao dva iznenađenja. Jedno je ipak odlazak Duška Ivanovića. Naravno, ljudi iz Zvezde znaju šta je po sredi i šta se dešavalo. Verovatno nije bila laka odluka da trener koji je ipak prošle godine doneo taj neki mir u onim momentima kada Zvezda nije otvorila sezonu kako treba i doveo Zvezdu do jednog velikog niza u tom periodu. Iz nekog razloga je otišao. Verujem da kažem, nije laka odluka i da je morala se reaguje. Došao je Sferopulos, tako da to jeste uz poraz Partizana, ajde da kažem, dva iznenađenja. Bolja slika Zvezde na utakmici protiv FMP-a nego Partizana protiv Mege. I činjenica da jedna i druga ekipa imaju 1-3 dovodi ovaj derbi onako u jednu fazu velikog značaja. On je uvek značajan sam po sebi, da li u Euroligi, da li u ABA ligi, da li u ono vreme kada su igrali u domaćoj ligi, potpuno svejedno. Specifičan moment i jednima i drugima zaista znači ta pobeda, ne samo protiv večitog rivala, nego da se krene u neku seriju pobeda. Sferopulosu bi to značilo neverovatan početak sezone za njega, Partizanu izlazak iz neke zone u kojoj nisi očekivali da će biti i realno mi svi koji pratimo košarku, bez obzira na da navijamo Zvezdu ili za Partizan, mislim da je 2-2 bilo nešto u čemu bismo mnogo opuštenije gledali ovaj derbi.
Koja je u težoj situaciji? Da li Zvezda sa novim trenerom koji je došao pre neki dan ili Partizan koji ima poraz pred derbi? Jedna teško, teško, da, je... da, tako je. Veliki zadatak pred Sferopulosom, koji, kažem, prvi susret imao protiv Železnika. Ta utakmica je takođe bila egal do nekih 7 minuta pred kraj. Partizan, nekako ja verujem da svi koji su gledali utakmicu očekivali su taj prelomni moment, međutim, zakazali su mnogi igrači Partizana. Ako mogu da konstatujem nenavijački, jednostavno malo bolje izdanje Zvezdinih igrača koji sad traže novu igru, trener koji treba da ih razume, neke uloge u timu koje će biti promenjene. Sve to, za sve to je potrebno vreme, a vremena nema, sutra je utakmica. I ja ono što uvek volim, samo da pričamo o košarci posle i pre utakmice, zato smo u stvari i okupili ovdje. Ajmo o košarci, ajmo o igračima Partizana, ajmo o Panteru koji recimo nije postigao ni jedan poen protiv Mege, to je neshvatljivo. Ne igra ni dobro u Euroligi, to su isto stvari koje moraju da muče Obradovića. Tako je, i Željko Obradović imao interesantnu izjavu posle utakmice, da stvarno ne može da objasni neke stvari i ja mislim da je to veći problem Partizana nego sam poraz. Jednostavno, možete da igrate dobro i da nešto ne ide i da ste u mnogim segmentima dobri, ali ako zakažu pojedini igrači, pre svih Panter. On je imao jedan period u Partizanu prošle godine, ali od tog momenta kada je kliknulo, on je bio upravo ono što je trebalo da bude. Ali pred taj period je Obradović isto govorio na konferencijama o timu i isto bio kritičan prema svojim igračima koji su se posle probudili i napravili odličnu seriju. Tako je, samo ih je bilo manje novih, ako tako mogu da kažem. To je sad sledeće pitanje, da. Nova Ilija ne nose ekipu. Vidimo da recimo igrači koji prošle godine nisu imali toliko šanse. Pa tu računam čak i Avramovića koji ulazio sa klupe vrlo često, a Anđušića pre svega koji nije bio tako često u igri. Neki su počinjali utakmicu pa završavali posle 2-3 minuta taj meč i više nisu igrali. Ove godine su donekle nosioci utakmice. Moraju da budu, tako je. Moraju da budu i sad ima opet novih igrača koji treba se prilagode. Pitaju svi ljudi zašto i kako to toliko traje. Zato što su novi zahtevi. Trenera koji ipak iza sebe ima 9 titula jednostavno nije isto. Ne možeš da igraš u jednom klubu i dođeš kod njega i da ti on traži nešto, a ti uradiš to na prvu. Potrebno je da se kockice slože. Jeste, ali ti igrači nisu malo plaćeni, nisu došli iz manjih klubova. Tako da i Kaminski i Doziri, svi su to igrači koji znaju. Ali potpuno drugi sistem, potpuno drugi prijatelj. Naročito NBA igrači kad dolaze. I ja sam svedok da je mnogima od njih bila potrebna adaptacija. S druge strane, Zvezda ima veliki broj Novajlija, koji sad nisu ni sa trenerom koji ih je birao. Dakle, i tu sad mora da prođe određen proces koji Sferopulos nema, zato što je utakmica svih utakmica, ko bude slavio mnogo će rasterećenije, ako ništa drugo, imati jedan manji pritisak jer je savladan veliki rival, ali i ovaj koji bude izgubio imat će podjednako iste probleme kao i do ove utakmice. Jedrejtis, jedan od igrača koji sam dopao Zvezdinim navijačima u ovih prvih par kola, bez obzira da li je Zvezda dobijala mečeve ili je poražena u tim duelima, on je došao, kaže, isključivo zbog Ivanovića ili sa njim sarađivao u Španiji. Tako je. Posle 4 kola već ima novog trenera. Šta očekivati od njega? Da li Sferopulos mora da obrati posebnu pažnju na te igrače koji su tek stigli, a došli su zbog Ivanovića? Naročito što je on bio neko ko je pogađao u ovom periodu, bez obzira na poraze Zvezde, ne vidim nijedan neočekivani poraz. Možemo navijački da gledamo i kažemo da je Zvezda bila blizu pobede protiv Žalgirisa, ali to je bilo jedno gostovanje koje nije moralo. Nije otišla Zvezda tamo sa potpisanim da ako ne pobedi, bit će čudo. On se pokazao u tim utakmicama, pokazao se kao najsigurniji strelac i zaista mislim da treba iskoristiti njegovu dobru formu, iskoristiti ga kao jednog od najboljih šutera, sve to ukombinovati sa njim, jer on je na mene ostavio najjači utisak uz Bolomboja, od kojeg nismo očekivali mnogo. Uz Bolomboja on je bio najstandardniji, ako ja tako mogu da konstatujem. Međutim, naravno da se sad traži Teodosić koji može da napravi magiju, kojem ne ide pre svega šut, Šabas koji nam je pokazao protiv Asvela da može da pogodi i da sam sebi izgleda poziciju gdje je to nestalo ovih nekoliko utakmica. Kažem, Sferopulos imao par dana da to ukombinuje, da se pojave neke nove akcije, da se pojave neke nove kretnje, da malo shvate da sada, posle promene trenera, sad su sve oči uprte u igrače. Ako je neki problem postojao, on je dijagnostikovan, trener je otišao, sad mora biti drugačiji pristup utakmici i zaista ne volim da gledam Zvezdu ili bilo koji klub, nisam uopšte ljubitelj igre na 3 poena, prosto moraju da nađu igru u reketu i ja tu mislim da je Zvezda u prednosti nad Partizanom. Ništa drugo. Ako pogledamo talenat s polja, ako pogledamo sve to šta može da krene i kako je, na primjer, Partizan odigrao prošlogodišnju finalnu seriju protiv Zvezde, pa to je sipalo sa svih strana. Dakle, bili su u nekom momentum, ali to dugoročno ne daje rezultat. Da, Partizan je definitivno prošle sezone bio najbolja ofenzivna ekipa u Euroligi uopšte u celu sezonu. I delovalo da će ovo priključenje trajati kraće, da neće biti ovakvih potresa jer se manje igrača priključuje. Zvezda tu ima veći problem. Opet, dobra stvar je bila što je Ivanović birao igrače, ali sada se nalaze
u vrlo sličnom problemu. Dobro, nekoliko povratnika poput Davidovca. Tako je, tako je. Sad Davidovac sada nađe svoju ulogu. Možda nije bila uloga koja mu odgovarala. Teo, apsolutno. Meni je Teo pokazatelj koliko on želi da ovu sezonu odradi, ne da odradi, da pokaže da još može, da se nalazi u Beogradu, da mu je ovo jedna posebna inspiracija. Ali ajmo u detalje onda. Ajmo recimo detalj jedan koji je bio u poslednjem meču Crvene zvezde u Euroligi kada je te ušao na minut pa ga Ivanović izveo napolje. Nije bio baš presrećen tom tako je, tako odlukom. Je, tako je, to su tako neke stvari koje možda igračima koji imaju te godine i to iskustvo sigurno i te trofeje. Sigurno da smeta, ali on mora da isporuči nešto drugo. Ja lično od Tea ne očekujem 20 poena. Nikad nisam ni očekivao. Očekujemo njegovu magiju, da spoji redove, da on bude taj koji kontroliše konstantno, da se zna zašto je lopta kod njega. On želi, on daje veliku energiju, on po mišljenjima nas iz sveta košarke izgleda bolje nego u prošlih 5-6 sezona, sigurno fizički. Dakle, nesporno je šta ti igrači žele, ali mora da se nađe ta nit koja ih povezuje i da postanu bolji tim. Ivanović ima jednu odličnu izjavu. Imamo skup izuzetnih igrača. Partizan je sa timom koji je napravio trebalo da uklopi još tih par novih da bi dostigo ono što ja uvek mislim da u košarci pobeđuje, a to je timska igra. Ajmo da sumiramo. Timska igra bez pleja Partizana sutra protiv Crvene zvezde. Kako će da izgleda i kako će da izgleda zvezdina igra onako kada gledamo? Spoljna linija zvezde osakaćena, nema Lazića, nema Nedovića. Panter koji nije u formi, Anđušić koji nikako da se pronađe. Dakle, ajde da kažemo da stvarno dajem podjednake šanse, osim što će atmosfera biti naravno na strani Partizana. Lepo je kada izađu i naprave onu atmosferu. Jedan apel, zaista smo siti onog skandiranja sa tribina, bilo jednih, bilo drugih, vezano za članove porodice, vezano za decu, za rodbinu. Zna se kako izgleda pritisak na igrača, sve je to deo folklora, ali ajde da gađemo njega tako imenom je. I prezimenom, neka se zviždi, neka se navijači isprazne. Neka se peva u voljenom klubu, da. Tako je, ali ajmo da skratimo to, jer šaljemo jednu sliku, a mislim da je ovaj spektakl koji Zvezda i Partizan u više navrata u ovoj sezoni mogu da pokažu da je to nešto što treba da ide u svet. Vidimo se ubrzo, nije ovo jedini derbi, igra se još jedan za tri dana kasnije, tako da ćemo se vidjeti brzo u ovom studiju našem. Biće mi drago. Biće nam i nama drago da nam budete ponovo gost. Uvek smo mi tu, Vlado, Stefane, da jedan dobar dan pretvorimo u jedan sportski dan. Dobro je kad su ovakve teme i to važne teme i važni mečevi o kojima vredi i govoriti, ali mi ćemo sada i o nekim drugim temama. Od juče je zvanično dostupna aplikacija RTS Zvuk. To je nova medijska usluga Radio Televizije Srbije koja okuplja na jednom mestu najbolje od produkcije zvuka javnog servisa Srbije. I naša ekipa je sinoć ispratila promociju nove aplikacije u Muzeju nauke i tehnike i evo kako je bilo. Promocijom aplikacije RTS Zvuk sinoć je predstavljen rezultat tehnološkog napretka Radio Televizije Srbije. Nova, lako dostupna aplikacija potpuno je besplatna za sve korisnike. RTS Zvuk auditorijumu pruža studijske i koncertne snimke ansambala muzičke produkcije, izdanja PGP RTS-a i popularne muzičke serijale. Izrada aplikacije trajala je 3 meseca, a iza nje stoji veliki tim ljudi iz televizije i radija i muzičke produkcije RTS-a. Aplikacija objedinjuje kulturu, obrazovanje, informisanje na jednom mestu, što je to jedan dobar prikaz onoga što RTS jeste, a to je jedna kuća koja ima moćnu produkciju i što će tu, ja mislim, naći svako po svom izboru i, da kažem, edukativne stvari, ali i muzičke stvari po ukusu, odnosno po odabiru urednika naše kuće i verujem da će svako imati omiljeni deo aplikacije. Jednim klikom na audioteku na raspolaganju će biti i emisije Radio Beograda, razgovori, teorije i kritika, radiodrame, dokumentarne emisije, sportski i kultni radio prenosi, kao i program za decu. Ako je televizija nit koja nas povezuje, onda RTS zvuk koji nas povezuje. To je izuzetno bitno za sve programe Radio Beograda koji će moći uživo da se prate, bitno je za mlađu ciljnu grupu, bitno je za našu dijasporu, ali je bitno i za sve ljude koji koriste mobilne telefone. Tako da očekujem da će se upravo ovom aplikacijom, koja ima izuzetno bogate sadržaje i PGP-a i muzičke produkcije, povećati slušanost svih programa Radio Beograda. Devojko mala, pesmo moga grada, tvoju bih senku večno da ljubim ja.
Posebna zanimljivost su playliste poznatih ličnosti iz kulture, muzike, sporta, pozorišta i filma. Dušan Kovačević, Petar Božović, Damir Mikec. Samo su neki od onih koji su za sada podelili svoj muzički odabir. Pored njih tu je i lista violiniste Nigela Kennedy-a. Bilo je jako teško da se izdvoje pesme, pogotovo zato što je to bilo raspoloženje u tom trenutku kada sam sastavljao playlistu. Sutradan, kada sam pregledao opet tu playlistu, rekao sam ja, zaboravio sam ovo, zaboravio sam onu pesmu. Zaista jako je teško izabrati taj evergreen, a da sve te pesme budu na listi. Kad mi istekne vreme i krenem lagano, još jedno bih htela da dotaknem samo u mislima taj savršen dan. U bogatoj ponudi aplikacije uvrštene su i muzičke emisije proizvedene pod okriljem zabavnog programa RTS-a, Tri boje zvuka i 60 najlepših narodnih pesama. Muzika je ta koja ostaje ušima i gledalaca i slušalaca. I muzika je ta koja je inspirativna, konačno je i zvuk taj koji nam rasplamsava maštu, podstiče kreativnost i kad god čujemo poznate melodije, one su te koje nas asociraju na filmove i serije i čak nam dopuštaju da dok ih slušamo u glavi kreiramo neki sopstveni paralelni film, a mislim da će ova aplikacija upravo biti i podsticajna i inspirativna za tako nešto. Svake nedelje aplikacija će biti ažurirana ekskluzivnim isečcima iz dragocenih arhivskih snimaka koje poseduje samo zvučni arhiv Radio Beograda. Korisnici će iz nedelje u nedelju slušati govore ličnosti koje su obeležile istoriju Srbije i bivše Jugoslavije. Tako je, RTS zvuka. Sada malo dobrog RTS zvuka od našeg jednog dobrog benda. Izvoli Jelena. Bravo, ljudi, bravo.
Projekat Sjaj i Senka Nemanjića obuhvata ediciju srpskog istorijskog i edukativnog stripa o Nemanjićima i ova literatura je idealna ne samo za decu, već za sve ljubitelje istorije koje žele na zanimljiv način da se podsete onih ličnosti i događaja koji čine značajan deo naše kulture. Autor stripa Dragan Tomović i ilustrator stripa Goran Milutinović su gosti emisije Jedan dobar dan. Izvolite. Izvolite, smestite se. Dovoljno nam je udobno tu. Jeste. Kada se pravi ovakva literatura, naravno da se postavlja pitanje šta je motiv, koji je cilj, zato što izraditi ovakav jedan strip koji je i istorijski potkovan, odnosno potvrđen i odobren, zahteva ozbiljan istraživački rad. To je tačno. Dosta dugo, od 2016. godine, se radilo na istraživanju. To istraživanje podrazumevalo znači da se istraži kako kostim srednjovekovni, pa su nam tu pomagali naši najpoznatiji istoričari umetnosti, među njima profesor dr. Bojan Popović iz Muzeja Fresaka, naš veliki prijatelj. Takođe, svi ljudi koji se bave izradom oružja, pošto morate da razumete da je sve moralo da bude različito u 11. veku od onoga što je car Dušan imao u 14. veku. Pa je moralo da se prati znači, razvoj naoružanja, razvoj svega toga. Goran je imao recimo, problem sa samim bojama. Najlepše je uraditi da sve bude šareno. Međutim, srednjovekovne boje su bile onako više zagasite. A i o tome ste razmišljali da i to bude autentično? Bukvalno se vodilo računa o svemu, o arhitekturi, o građevinama, o svim zadužbinama koje su urađene. Tako da nije prepušteno slučaju ništa, a između ostalog i katedra za srednji vek nam to baš ne bi oprostila. Da ali ste ovako uspeli da dobijete i nekakvu vrstu saglasnosti, odnosno i zvanične potvrde od Zavoda za unapređivanje znanja i obrazovanja, da se ova literatura koristi kao dodatna literatura? To je postalo po rešenju od pre mesec i po dana. Zvanično dodatno nastavno sredstvo za istoriju za 6. razred osnovne škole, kao i za više razrede gimnazije. I kada se napiše strip, a to je ozbiljan posao, nećemo umanjiti značaj i zahteve tog posla, onda treba oslikati taj strip. Baš tako. I to traje. Kako izgleda taj proces? A, mislim sad, neko kaže to je teško. Ma sve je teško, ali kad voliš nije problem. Da. Problem je upravo to što vam rekao, mora se pazi na brdo detalje. To je jednostavno, ja ne smem da nekome džaku ili nekome predočim nešto pogrešno. Lupam da su nosili lepter mašku. Jasno. Moram da se pazi. Ja sam tu onda morao da se konsultujem sa svima, počeviši od njega, sa ljudima koji to mnogo bolje znaju i tako dalje, da bi se tu odradilo sve to verodostojno koliko može. Mislim, jedina stvar gde sam ja tu možda imao... Neku slobodu umetničku. Da, to su likovi. Jasno. Jer mi sve te likove znamo samo sa fresaka. Tako je. A priznaćete, na freskama su svi isti. Oni su svi... onako izduženog lika, dugačkih pravih noseva, pa nisu baš bili svi takvi. To je nekakva vrsta interpretacije likova u istoriji, ali nekako smo tako na njih navikli, pa pretpostavljam da ste imali i nekakvu vrstu obaveza da sledite takav senzibilitet umetnički. Malo ste modernizovali. Modernizovao sam podatak koji je bio mnogo bitan, koji mi je rečen da su oni uglavnom bili Nemanjići, Loza Nemanjići su uglavnom bili ovako smeđi kao vi, ne tamni. Nisu bili tamnokosni. Znači, mogli su da idu više ka plavom i smeđe, crvenkastom čak, ali crno ne. Eto, ja to naprimer nisam znao, ali odradio sam. Ali onda ste to primenili. Evo malo listam i kako izgleda taj strip. Vrlo jasno, predočene neke činjenice, kratko, to su kratke poruke. Ideje je da to animira zapravo ne samo učenike starih razreda osnovne škole, nego uopšte sve ljude koje ovo prelistaju da to nešto i pogledaju pa spoje sa vizualnim momentom pa da to upamte. Inače, 80. godina prošlog veka u Francuskoj, koja je kolevka stripa, oni su, njihovi sociolozi i uopšte ljudi koji se bave obrazovanjem su zaključili
da ako je nešto vizuelno, da je lakše da se, upamti. Da se upamti. I onda su oni počeli da ubacuju svoju istoriju kroz strip i sada vi u Francuskoj skoro sve kompletnu nacionalnu istoriju Francuske imate u stripu. E, onda smo nas dvojica ovako ludi pokušali da to isto uradimo i sa našom istorijom. I 200 godina. Ali, 200 godina Nemanjića treba da stane u ovu ediciju. Koliko je do sada stripova izašlo? Do sada je izašlo 5 stripova od ukupno 15 koliko je predviđeno, ali tu nećemo stati. Priča o Nemanjićima će da se završi, ali se onda posle toga nastavlja Marička bitka, pa Kosovski boj, pa pad Smedereva kao krajnja distanca nekog srednjeg veka, tog ranijeg srednjeg veka. Dolazak Turaka nas ne zanima. I tako šalim se. A onda ćemo pokušati, u stvari ja ću pokušati zajedno sa ljudima sa katedre, da pokušam da izvučem podatke, možda je to najteži deo posla, da izvučem podatke za period pred Nemanjića. Jer je to period koji je strašno bitan i zanimljiv, a malo se o njemu zna. Gorane, za vas samo ostalo još da slikate, godinama, da oslikate sve ovo što će Dragan da napiše. Pa ja sam ti si tvoj posao završio. Da. Jer meni treba bar 4 meseca za jedan. Pardon. Tako da ja sigurno još ovih desetak, znači naravno 2,5 godine... Uradite to. Uradite to zbog svih nas kojima treba podsjećanje na istoriju. Imam utisak da danas toliko brzo živimo, već je postala i previše česta rečenica i uzrečica, ali zaista ne stižemo da se osvrnemo, da reflektujemo i da pogledamo šta se dešavalo u istoriji po nešto važno da primenimo. Jel mogu samo da dodam? Izvolite, u zaključku razgovora. U zaključku razgovora molba za sve ljude koji ovo slušaju. Mi smo sad trenutno na sajmu knjiga. Totalno drugačiji doživljaj kad se ovo drži u ruci, kada se pogleda, kad se vidi i kada se te neke nijanse i dobit će puno informacije od nas i ukapirat će o čemu se u stvari radi. Nije to tako prosta igra i prosta priča. Najlakše je ispričati ovu našu priču ovako na televiziji ili u novinama, sve je jedno, ali drugačije kad čovjek drži u ruci. Tako je. A i lepo smo ispričali. Kako ste sad nezadovoljni? Ne, nisam. Pa ne, pa nemojte, molim. Šalim se, šalim se. Ali neka ste pozvali ljudi i zbog vašeg stripa i zbog druge literature treba svakako da posete sajam knjiga. Taj strip o Nemanjićima jeste preporučen kao dodatna literatura za učenika osnovne škole. Zaista i odrasli mogu što šta iz njega da nauči, da se podsete. I to vraćanje nekim starim temama, literaturi, aktivnostima iz detinjstva često može da bude lekovito za dušu, pa tako i za telo. I jedan par nam govori o tome kako su oživali svoju ljubav prema plesu i zašto. A priču je pripremila Milja Gogić. Draginja i Miša su se u mladosti tokom studija bavili plesom. Umeđu vremenu desio se život. Obaveze, kasnije i deca. Promenile su se njihove životne navike. Svom omiljenom hobiju vratili su se pre 6 godina. Došlo onako sasvim slučajno jedne godine. Ja sam poželjela da krenem na časove i tražila sam od njega da to bude novogodišnji poklon. Profesionalci najbolje znaju koliko benefita ples donosi, a preporučuju ga i lekari, pogotovo u Draginjinim i Mišinim godinama. To aciklično kretanje je najzdravije za mozak i zaista postoje mnoge, da kažem, mnoga istraživanja koja sprečavaju pojavu Alzheimera. To je, da kažemo, jedna od blagodeti plesa. Pored opšte psihofizičkog stanja, svi znamo da ples, kada plešemo, lučimo serotonin, hormone sreće. Ja imam ovako malo visok pritisak, pa me to, čini mi se da mi to mnogo pomaže. Kad god i recimo da smo i nervozni i nevoljni da dođemo, nekako nemate ni snage ni volje, nateramo sebe i posle toga se fantastično osjećamo. Šta vam kažu prijatelji, porodica? Pa u početku je bilo kao, pa dajte šta vam je. Pogotovo što negde za njega više nego za mene, jer nekako kod nas je uvraženo to kao muškarci, pleskao bez veze. Međutim, to ga nije sprečilo da idemo jer njemu prija isto koliko i meni. Morali smo to da proverimo. Mišo, volite li ples ili dolazite da učinite Draginji? Ne. Prvo volim ples, a drugo i da učini Draginji isto. Koji vam je omiljeni ples? Šta najviše volim? Pa, evo sad bačata, pa onda igramo ča-ča-ča, pa rumba, evo malo pre ste videli. Najviše volim engleski valcer. Engleski valcer. Uz narodnu muziku možete igrati salsu, možete igrati rumbu. Mislim, zaista može to da se uklopi ako neko želi. Znači, dominirate na veseljima. Pa bolje mi, sad smo bili na nekoj svadbi, baš smo igrali, mi smo igrali salsu i nama je bilo super. Oni koce, mi salsu. Ovi životni i plesni partneri pravi su primer kako se hobiju lako može vratiti i posle nekoliko decenija pauze.
Zaista su za divljenje svi jubileji i sve što traje i opstaje decenijama. Centar za kulturu Vlade Divljan ove godine obeležava 7 decenije postojanja, a 70. rođendan nova Palilulska kulturno-obrazovna institucija između oslog obeležava jednom izuzetnom predstavom. To će biti naša sledeća tema. Direktor Centra za kulturu Vlada Divljan Ljubiša Đurović i glumica Danica Maksimović su gosti emisije Jedan dobar dan. Izvolite. Dobrodošli, izvolite. Zaista mi je zadovoljstvo što ste ovde. Danica, uvek vas je lepo i inspirativno videti. Pa hvala. A i zaista lepa tema. Veliki jubilej za čestitke, za pohvalu, za ponos. Da. I treba nekako i osmisliti kako će se to obeležiti. Pa ja se nadam da će se osmisliti. Mi smo već osmislili. Ono što je bilo do vas, vi ste osmislili. Tako je. Ljubiša, pre nego što otvorimo i temu, je li te važne i fenomenalne predstave koje ste zapravo rasprodali, koje se zove Obična priča, možemo da kažemo eto, šta će još od programa biti upriličeno povodom ovog velikog jubileja? Pa, evo, sinoć je već bilo. Prvo, već smo sinoć imali jednu projekciju filma Led od Kirila Srebrenjikova. A baš u dane kada smo formirani, 19. novembra 1953. godine je formiran ovaj centar, krećemo sa koncertom Frajli, pa krećemo onda sa koncertom Master Blaster sa mladog rock ansambla, pa onda imamo pozorišnu predstavu za decu, pa pozorišnu predstavu za odrasle. A uz to i pre toga obična priča, odnosno nije to obično, to je baš neobična priča, jer to što ćete videti sada na ovim daskama našim Vlade Divljana nije do sad viđeno ovde. Tako da izgleda da je publika to mogla da oseti. 31. premijera, 1. novembar i 2. novembar reprize, ali sad mi sad moramo da najavimo i neke druge date. Peti i šesti, decembar. To su dobre vesti. Danice, kažemo obična priča, ali zapravo ni malo obična priča. Pa ni malo. Pa u pitanju je Kirir Serebrenjikov, reditelj koji je evropski reditelj i koji je zaslužuje i, mislim, zavređuje pažnju. I kad su me pozvali, ja sam prvo pitala ko režira, koja je ekipa. I zaista je bitno sa takvim čovekom uopšte raditi, imati kontakt. Jer mi ovde poznajemo sve naše reditelje i nema sa kojim nisam radila, osim ovi mladi koji niču tek. Ali Kiril je posebna figura. Do sada nam se obraćao online i vrlo je zadovoljan. Mi snimamo naše probe, on to gleda i daje nam indikacije. Međutim, kad je birao glumce, mislim, on je mene na neviđeno, verovatno je video nešto od mog rada, ali... Imao je šta i imao da vidi Danice. Da. Onolike decenije iza mene i uloga i svega. On je samo rekao zvijezda. Tako da, ali u stvari to njima treba. U predstavi igram ženu bogatu, moćnu, koja živi u mraku i koja je prilično drugačija od svega što sam do sada. Naravno, najbitnije je to što igram na ruskom i pevam na ruskom. I to... Je li vam to bio izazov? Pa izazov, kako ne. Pa, mislim, ja sam učila u nižim razredima osnovne škole, ali to se zaboravi ako se jezik ne koristi, ako ga ne, što kaže, ono, non-stop niste u kontaktu sa ljudima koji govore taj jezik, onda je teško. Ali ostalo je. Uvek ostane i vrati se. Vrlo brzo se vrati. Tako da ćete na vaše zadovoljstvo podeliti tu dobru predstavu i prostor na sceni? Pa ovako, tu su i ruski glumci i naši glumci. Tako da ja pozivam i našu publiku da ne misle da je to sad što je na ruskom, da oni nemaju, neće moći da prate radnju. A mi govorimo i na ruskom i na srpskom, tako da je dvojezična predstava i vrlo je zahtevna, vrlo je zanimljiva. Imamo troje ili četvoro glumaca. Aleksej Agronović, Filipa Dve, Irina Tolbuhova,
A od naših Dragana Varagić, Luka Grbić, koji mi je partner i u predstavi koju igramo na Crvenom krstu, jel, u BDP-u, u Jenki Roz. Tako da ne znam kako su ga našli, kako su nas spojili, to je baš lepo. Ali jako je interesantno što su još dvoje, troje mladih, sada da ne nabravajamo sva imena, jer tu su ljudi koji rade i svetlo i muziku i bit će tu zaista čitav tim. Iza važnih projekata, veliki projekat, to tako jeste, mora. Uvijek je nezahvalno onda nabrajati. Jeste. Strahuje čovjek da nekoga ne propusti. Ja sam mislila da možda vi imate, pa ćete pročitati. Pa ću da jedno 10 minuta da čitam listu. Kada su producenti došli kod mene sa idejom da to razgovaram, ja sam im rekao, dobro, hoću da razgovaram na tu temu, da to kod nas radimo, ali mi dajte podelu glumačku. Kad sam video da je Danica tu, onda sam bio siguran da ćemo uspeti i da ćemo napraviti neku dobru priču. Kada se pogleda agenda, evo kada govorimo o tome, o tim važnim spiskovima i važnim informacijama u Centru za kulturu Vlada Divljan, koncerti, etnomuzika, rock muzika, blues, popularna, izložbe slika, književne večeri, projekcije aktuelnih filmova, filmovi za decu, balet, folklor, potrošila bih ja... Preko 1500 događanja godišnje imamo. Samo u oktobru, novembru i decembru imamo na velikoj sceni, ne na malim scenama, 114 događaja. Da, zamislite to. To je dinamika koja je zaista... Šta vas sve vezuje za... Mene, ja sam igrala tamo i drago mi je da su oni taj prostor, kako da kažem, uredili, oplemenili i da je gospodin Ljubiša stvarno uradio dosta. To se baš vidi i osjeća se. Taj moving, to živi. Mislim, stvarno taj prostor je oživio. Program svaki dan. Da, svaki dan i... I sad, evo, dok smo čekali non-stop telefon, tako da... Svaki dan od 4 do 14 događanja dnevno. Eto. Ne manjka ni vama obaveza, Danica. Ne, o, kako? Pa ja sam jutros došla iz Zaječara, dobila sam nagradu Zoran Radmilović, hvala. To je na Sterinom pozorištu, dodeljuje se ta nagrada, žiri je drugi, ali se tamo na Zoranovim danima, jel, dodeljuje i sinoć je bilo stvarno svečano i veličanstveno. I statueta i ta neka kao diploma i cveće i publika koja je divna i svi su onako, kako da kažem, u egzaltaciji bili, a ja najviše, jer mi podrhtavao glas kad sam govorila o Zoranu, jer mi smo i sarađivali i poznavali se i voleli se i tako nekako. Uvek kad govorim o tim našim kolegama koji su već gore, uvek mislim da ćemo se mi sresti tamo negde i praviti nove projekte i predstave i filmove i serije. Kažete, bili ste emotivni, naravno, sa razlogom, ali slušam vas malo čas kako govorite o ovoj predstavi, o tome koliko je bila značajna i izazovna za vas. Da li posle toliko godina i značajnih projekata opet pronađete tu neku početnički žar i potrebu da se za sve spremate kao da radite prvi put? Pa jeste, to je, mislim, to dete u meni, to ne sme da nestane. To kad nestane, onda više ni nema potrebe da izlazite na scenu. Prosto, naša energija, a ta radost igre na sceni je jako bitna. I kada sa tim mladim ljudima razmenjujem energije, oni vide koliko ja ulažem sebe i koliko... I mislim, hvala Bogu da neki od njih, ne svi, to prepoznaju i onda naravno žele i da pitaju i da čuju i neki savjet i da gledam, mole me da gledam scene u kojima nisam, da bi rekla neku reč. Ja ne bežim od toga, ja uvek želim da pomognem mladima zato što im zaista treba pomoć. I tu sam uvek nekako, kako bih vam rekla, kao da su moja deca, jer to je fakat tako. Ja dovoljno imam godina, a i iskustva u ovom poslu, tako da zaista imam šta da prenesem. I to je korisno. To je korisno i za njih, a i za samu predstavu. Evo, da li smo nekako akcenat stavili na predstavu Obična priča sa razlogom u proslavi ovog jubileja? Pa to je za koji dan. Tako je, to je za koji dan u proslavi ovog jubileja, ali u zaključku razgovora da pomenemo još jednom neke od najvažnijih programa, odnosno gde mogu svi naši gledalci da potraže? Sve naše planove i programe imate na našim stranicama i na Facebooku i na ovom Instagramu i na našem sajtu. Prema tome možete pogledati, publika može pogledati u svako doba dana i noći, a i telefon
Naš dežurni je 24 sata dežuran i sigurno se niko neće pokajati da dođe kod nas. Najlepše vam hvala što ste bili gosti emisije Jedan dobar dan. Hvala što ste nas pozvali. Želim vam srećnu premijeru. Klara, izvolite. I reprize. Da. Naći ćemo valjda mesto. Ne, mesto može samo da se stoji, ali boga mi potraja se to. Mesto zakazuje februar i april. Interesovanje je zaista veliko. Sve su, svih pet zakazanih su rasprave. Kažemo, dobro je da je tako. Dobro je, dobro je. Naći će se novi termini. Naći će se, naravno. Najlepše vam hvala još jednom. Festival pesma za Euroviziju iz godine u godinu privlači pažnju i javnosti izvođača i u prilog tome govore rezultati gledanosti i broj učesnika koji se svake godine povećava. Osim što se na njemu bira predstavnik Srbije na pesmi Eurovizije, ovaj festival je jedinstvena platforma za i afirmisane izvođače i mlade talente koji tek osvajaju publiku. Na čelu festivala kao kreativni supervizor je ove godine Olivera Kovačevića. Danas je sa nama urednik festivala i šef delegacije Srbije na pesmi za Euroviziju Uroš Marković. Uroše, dobrodošao ovako zvanično, kolega. Što bi mi ovdje rekli, dobar dan. Dobar dan, hvala što ste... Jedan dobar dan, hvala što ste me pozvali. Šalu na stranu, važan konkurs je u toku. To je konkurs koji će trajati malo duže no što smo očekivali. Da, pa evo sada ću zvanično da kažem da smo odlučili da konkurs produžimo do 10. novembra. Sam konkurs je objavljen 1. augusta i trajaće do 10. novembra. Svi koji žele da se prijave mogu to vrlo lako da urade na strani, ukucaju bilo kom pretraživaču koji koriste pesma za Euroviziju 2024 prijava, otvore stranicu, u dnu stranice imaju link, formular šta treba da popune i da bi bili sigurni da su prijavili svoju numeru, oni dobiju odgovor da je prijava uspešno obavljena i dobiju redni broj pod kojim je pesma prijavljena. Ukoliko se to ne desi, znači da prijava nije dobro prošla, da urade to ponovo. Da nešto dobro nisu popunili, da to urade ponovo i bit će im svakako prijavljena pesma. Kažem, važan konkurs, ne bez razloga. Evo malo pratimo i kadrove, kako izgledaju izbori pesme za Euroviziju kroz godine koje su za nama, kako izgleda ta naša scena, našeg nacionalnog festivala koji je zaista na svetskom nivou. I taj festival je zapravo jedinstvena platforma. Na njoj se nekako predstave i afirmisani izvođači i svi oni mladi, talentovani ljudi koji na to mesto dođu do svoje publike. Pa da, prednost našeg festivala je, mislim, zato što on pruža mladim, prvenstveno mladim autorima i mladim izvođačima da se pojave, afirmišu svoje pesme. Mnogi posle festivala naprave svoje uspešne karijere, prave koncerte, evropske turneje, kao što imao Filip Baloš, koji je prošle godine učestvovao na festivalu. Imamo, znači, festival živi i u koraku je sa vremenom u kome živi. I hoću da kažem da je to... Naš festival poslednjih godina dobija užasno velike pohvale iz Evrope za samu organizaciju, za sam izgled. On je produkciono i tehnički jako težak za realizaciju. Ali se mi trudimo kao RTS, kao ceo tim, to je veliki tim ljudi koji učestvuje u celom ovom festivalu, trudimo se da omogućimo izvođačima da ono što su zamislili i u muzičkom smislu i u kreativnom smislu, da im želje ispunimo, izađemo u susret i nadam se da u tome jako dobro uspevamo. Ceo model po kome mi radimo, to je 15 dana traju naše probe. Na samoj sceni, a pripreme i mesecima. Da, ali pričamo i probama kada uđemo u studiju, u samu realizaciju. Izvođači mogu da imaju, kao na velikoj Euroviziji, princip je potpuno isti. Mogu da odu u viewing room, da vide svoj nastup, da kažu svoje zamjerke na ton ili pohvale za video. Mi zapravo po tom eurovizijskom principu toliko dobro pripremamo izvođače da onda kada odemo na Euroviziju iz godine u godinu ulazimo u finale. Pa ono što mogu da kažem, od kada smo se vratili na Euroviziju 2003. godine i ponovo postali članice EBU-a, znači posljednjih 20 godina Srbija samo 3 puta nije bila u finalu. Što je velika stvar i veliki uspjeh. I ti se s rane i urednika, odnosno muzičkog urednika i producenta, jer si tim poslom baviš, nekako možeš da oceniš kako zapravo žanrovsko bogatstvo se svake godine čuje i vidi na ovom festivalu. Da, pa dobro, mi smo tu stvarno otvoreni i pokrivamo, da kažem, bukvalno sve muzičke žanrove vezane za pop, rock, modernu muziku današnjice koju slušaju mladi. Tako da to je, rekao bih jednu paralelu možda koja je interesanta da gledalci znaju. U Brightonu 1974. godine je pobedila grupa ABBA sa svojom pesmom Waterloo. Tako da će u Malmeu, gde se održava Eurovizija 2024. godine, učestvovati, mislim, pobedila u Liverpoolu ove godine Loreen, a
50 godina kasnije opet se Eurovizija održava u Švedskoj. Da li je slučajno ili nije? Tako su se zvezde poklopile i neka ostane na tome. Ja bih to tako nazvao, da. Tako ćemo to zvati. Ja bih to tako nazvao i... Dragana, ja se nadam da ćemo se vidjeti i ove sljedeće godine na festivalu na velikoj sceni. Nadam se da nas nećeš odbiti. Ako druge obaveze dozvole, šalu na stranu, biće još prilike, naravno, da govorimo o ovom festivalu i o konkursu, dakle, produžen je do 10. novembra. Najlepše hvala, Uroše. Pesma za Euroviziju je tema i bit će tema sa razlogom. To je zaista jedinstven muzički festival, rekla bih i u ovom delu Evrope. Mi se polako odjavljujemo iz današnje emisije. Jedan dobar dan, bio je malo i sportski dan i muzički dan. I kako drugačije da završimo ovo izdanje u sredu nego pesma Monday Morning. Idemo, neki tamo davni ponedeljak. Jedan dobar band. To take.